na svojim ognjištima jeste ta rana, što kažu, konstantna i orni prema Beogradu da nam u tome pomogne. Pre svega zdravlje vaše, konstantan sa vama, jeste onaj nezaboravan i opšta adaptaciju. Kako je stanje vaše kuće? Nema da ovdje, se ne pojavljaju više. I drugi deo napajanja ide u pitanju rezervari i Dajte paket. 52 u ovo što smo se imalo toliko. Naš